prema informacijama kojima raspolažemo, neke od stranaka, potpisnika sporazuma sa narodom, uz još par manjih pokreta, već uveliko rade na tome da izađu na predstojeće izbore. Došli smo i do informacija da će im se u to ime pridružiti i pojedini članovi stranaka koji su formalno u bojkotu. Da li od takvih da očekujemo da menjaju sistem? Ne. Zbog toga će jedan od 5 miliona izaći na izbore. Oterali ste narod sa protesta nepokazivanjem jedinstva. Evo, sledeća subota je vaša i svaka sledeća do izbora. Neka se samo političari obraćaju, mi više nećemo. I pošto je opozicija zavezala pertle i krenula da nas gazi, mi želimo da im poručimo da smo i mi vezali pertle i krenut ćemo i njih da gazimo vojničkom Martinkom. A šta se promenilo umeđu vremenu pa ste odlučili da izađete na izbore? Da li su izborni uslovi bolji? Ne, izborni uslovi nisu bolji, izbornih uslova nikakvih nema. Ja sam vam upravo objasnila da je sve obesmišljeno, da je bojkot prodan i izdan, da ga je prodala i izdala opozicija i da mi pokušavamo da spasimo ovu zemlju tako što ćemo uzeti stvar u svoje ruke. Ali ste rekli da neće ni biti izlaska na izbore dok se izborni uslovi ne promene. Uspeh bojkota i ako tradicionalne opozicione stranke ne izađu na te izbore, ali to je sve obesmišljeno i prekrženo, jer se svi oni spremaju za lokalne, zašto sam vam upravo pročitala da ćemo izaći narednih dana sa informacijama, nismo mi ništa prekršili. Sve je već prekršeno, obesmišljeno i izdato. I vi ste se onda pridružili tome? Ne, mi pokušavamo da spasimo i da vratimo bojkot, da spasemo bojkot i da ga vratimo u parlament. Tako što ćemo izaći na izbore, ući u parlament i vratiti bojkot u parlament.